Draga deco, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli u školu. Vidim da ste svi lepo doterani, da ste srećni, da ste malo uzbuđeni, ali verujte da su i roditelji, vidim ih, uzbuđeni koliko i vi, možda i više. Želim vam jednu lepu, srećnu, pre svega bezbednu i zdravu školsku godinu. Nadam se da će takva biti u celoj Srbiji, pa i u našem gradu. Obrazovanje za nas je veoma bitno. Ja molim roditelje da stalno potenciraju to kod svoje dece, da je obrazovanje veoma bitno, jer ono pravi razliku sutra između ljudi. Da li je neko više uspešan ili ne, zavisi od obrazovanja. Svi ćemo, naravno, nadam se, da porastemo u dobre ljude, ali neko će više uspeti u životu, neko manje, a presudno je obrazovanje. Naravno, ovo je ustanova obrazovno-vaspitna, pa i vaspitanje je veoma važno. Zbog toga sam i ja počeo sa dobar dan. I malo čini mi se tu kategoriju vaspitanja zanemarujemo, ali mislim da je ona podjednako važna. I što reče Tugica, da ne dužim ni ja, čuo sam da je 210 godina sledeće godine, nije to mali jubilej, to je ogroman jubilej i ova deca će ovde učestvovati u obeležavanju tog jubileja. Ja vam želim da polako rastete i sazrevate u zrele ličnosti, u dobre Piroćance, da ne zanemarete drugarstvo i da se mnogo bavite sportom i van nastavnim aktivnostima. Roditelje, molim, znam da je to teško, jer imam i ja decu, da učimo decu da mobilne telefone, ako ih već zovemo pametni telefoni, koristimo pametno. Čini mi se da dve trećine, možda i više vremena, i mi stariji i mladi koriste telefoni na manje pametan način. A telefoni su danas preko interneta ogroman resurs da možemo da saznamo mnogo toga u životu. I da kroz te van nastavne aktivnosti, sport, učenje jezika, dodatnu nastavu, zaista sazrevamo u kvalitetne ljude. Hvala vam, deco, i želim vam puno petica i mnogo lepih školskih dana.